Ćao, čao ljudi, treći dan Music Weeka 2024, a u kući je Vox. Gde si, brate? Pozdrav ljudi, pozdrav, kako je? Evo, ja sam odličan, atmosfera je fenomenalna. Kidaš, otvarali se, da kažemo, treći dan? Ne bih da disrespektujem prethodna dva dana, ali meni se čini da ovaj treći dan najviše kida, možda zato što sam ja nastupao. Šali se. Moguće, pa deka, pogledamo. Početak trećeg dana, napunilo se. Sjajna atmosfera i konačno mi je drago da sam nastupio ovde na Music Weeku i to je to. Hvala Music Weeku, hvala tebi, Bato. Jeste zakopali ratne sekire? Pa nije tu bilo nikakvih ratnih sekira da bi zakopavali. Ali, eto nas ovde, stvarno smo lepo ugošćeni. Pružena nam je prilika da izvodimo naše pesme, masa je prihvatila. Nadam se da će saradnja se nastaviti u budućnosti. I zahvalio bih se organizaciji, naravno, na ukazanom poverenju ovog puta. Kako ti se čini line-up ovaj današnji? A kažem ti, ono, tu su Rimski, Korona, Rasta, Crni Cerak, Nikolija, Ema, stvarno, ono, headliner do headlinera, ono. Hoćeš ostati, pošto si na početku dana, hoćeš ostati danas ceo dan? Pošto sam ja probijao led kao najmanje iskusan, ostaću i da poslušam iskusnije kolege, možda nešto naučim. Šta je na meniju danas od alkohola? Prošle nedelje je bio beer fest, ima danas nekog alkohola, možda se pije neko pivo danas? Pije se malo, dva piva sam popio za sad, vidjet ćemo šta će biti u ostatku večeri, ali ono, iza mene su tam trku sa estradom, znaš, moram da se ozbiljim. Moram, a čekaj, ima na društvenim mrežama, može da se primeti i teretana, radi se. Da. Nešto se čačka. Hoćeš da budeš in? Da. Šta znam, ono, pokušavam da živim što zdravije u ova teška vremena, ali, ide mi dobro za sad. Tako da, evo, vidio si, treba izdržati ceo ovaj show. Ipak nisu baš reperi tako loši kao što se misli, znaš. Izašli su neki fitovi ovih dana. Jesu. Pre nedelju, dve, tri. Kakav je osjećaj sada, kakav je odziv, kako ti to gledaš? Pa evo, Fox i Grca, Razbojnik pesma, milion pregleda za mjesec dana, bez reklame, to je sasvim okej, ovako surovoj konkurenciji. Sad kad je izašla preko jedno 8 albuma i 263 pesme, treba i prići publici, možda negde malo i zasićenje. I stvarno treba biti ono, kako bih rekao, domišljat i opstati u današnje vreme, tako da i čestitke nekim kolegama koji danas kidaju baš jako. Nije to lako, znaš. Još je sad surovije vreme, veća konkurencija, svi bi da budu i pevači i reperi. To je sad postalo kao fudbal, kao košarka. Ja sam tamo pričao da je sad rep izlazak iz geta. Tako da repuje moja baba, tetka, mama, tata i Šveca, razumeš. A vidi, ti si lik koji je dugo tu na sceni, da kažemo, i albumi su iza, pomenuli smo sada albume. Da li se priprema neka stvarčica? Da, pa uvek snimam muziku, da li se ja eksponiraju ili ne, ali ono, meni je to nešto što me čini srećnim. Jedino me to čini srećnim. Snimanje, razumeš, kad odvališ neku strofu i ono kao, ovo je pravi osjećaj. Razumeš, jedino me to vozi. Jer ne može da te zadovolje, znaš, njoj raskrasi život i pare ili neke trivije, jedino kad ono nešto kreativno radiš. A da ne upadamo sve te dublje filozofske teme. To ćemo vas imati za podcast. Da. Ali čekaj, će biti uskoro ili ćeš pustiti još malo? Ne, non stop napadam. Cilj mi je ono jednomesečno da izbacujem pesmu, a bit će i albuma. Bit će albuma. Pazi, mali, šta radiš? Alo. Da li će biti vremena za odmor ovo leto ili će biti radno? Biće ono i radno, a dok radimo mi se usput i odmaramo. Nije sad baš to toliko teška šljaka. Kao da smo u rodniku, iako smo u rodniku, ali ono, bude tu prostora da... Ali nego kaže da je muzika baš ono krvav posao. Jeste, pogotovo ako želiš da budeš na ono broj jedan levelu. To je konstantno provođenje vremena u studiju, u teretani, po nastupima. Treba biti kreativan, crpeti mnogi ljudi energiju, tako da je teško. I svaka čast tim igračima, ono što kaže Future, God bless all trap niggas, ono. Da. Iako ih ponekad mrzim, sve su to moja braća. Sky Music ove godine proslavlja 30 godina rada, šta bi im poželeo? To je to.
da bude 333 godine u budućnosti, i eto, puno prosperiteta i lepih stvari, hiljadu lepih stvari. Hiljadu lepih stvari, hiljade, hiljade skleko. Nećemo više Foxu da krademo vreme, hoćemo da ga pustimo da uživa u trećoj noći Music Week 2024. Pozdrav ljudi, pozdrav! A mi se vidimo malo kasnije, pozdrav!